И ако ще да дигнете друго. Ако се ово деси, он ни е попал. Ако упочите тело, вро овако избацује, значи мој ново. Меѓутим, ако е ум умирен у ташке сејка, навите, постоји склад између ума и тела, тако да, кога он диже то, он сте до. Значи, још један, лепе, значи, стоите, ово е ове, и кога сте залепени за ушот, ако пребаците тежину ка партнеру и онда вас партнер поново диже. Значи стоите нормално, ноге су вам у ширини рамена, значи као што нормално и стоите. Ка партнер то диже. И шта, ово је оса, он диже, и ово све стоји. Вие лепо додирните га овако рукам и овако му
pozive da ide tamo. Tako da on kad to radi, diži, u redu. Vidite, onda ostajete stabilni, a ne izbacio se iz ovog teža. Projekt.